Zdravo svima! Da li ste spremni za jedan odličan giveaway? Zašto je ovo odličan giveaway? Zato što imamo dve jako dobre nagrade. U pitanju su PlayStation Classic i PS4 bundle sa Black Ops 4. PlayStation Classic je replika prvog originalnog PlayStationa, znači vidite, isto izgleda, dobijate i onaj isti kontroler itd. I na njemu imate emulator, znači isto ono povezuje se na TV preko HDMI-a itd. I na njemu imate emulator na kome već imate 20 igrica instaliranih. Tako da ovo je savršeno za ljubitelje retro gaminga, zato što ne morate kupujete onu staru, nepouzdanu konzolu, nego imate nov proizvod. A PlayStation 4, već svi znamo, mislim, da li ima neko ko ne zna šta je PlayStation 4. Ako ne znate šta je PlayStation 4, šta radite na mom kanalu? Ajde, brzo vam subscribe, ajde. Meni su ljudi iz PlayStationa rekli da ja mogu da otvorim ove kutije, da pokažem šta ima unutra itd. Ali ne želim, zato što verujem da znate kako izgleda originalni PlayStation, verujem da znate kako izgleda PlayStation 4, tako da neću to da radim, da bih ostavio onome ko osvoji ove konzole, onu čar da on prvi otvori kutiju, da prvi skine plastiku, eto, ne želim da oduzmem to dobitniku, tako da nećemo da otvaramo kutije, ali šta hoćemo, da kažemo kako da učestvujete u ovoj nagradnoj igri. Dakle, kao što smo već rekli, imamo dve nagrade i možete da se prijavite i za jednu i za drugu. Kako? Znači, za PlayStation Classic imat ćete dole link u opisu, uđete, to je anketa i popunite anketu i jedno od pitanja će biti zašto baš vi treba da osvojite PlayStation Classic. I to je sve što treba da uradite. A za PlayStation 4 opet imate u opisu link do ankete, isto je popunite, ali morate da pošaljete neku fotografiju gdje ćete da pokažete koliko vi volite, to jest zašto baš vi treba da dobijete PlayStation 4, Call of Duty, Black Ops 4 bundle. Možete da se maskirate u nekog lika iz igre, evo kao što sam ja, znači ja malo ličim na ovog lika. Mada ono, ako se ovako siromašno kao ja maskirate, verovatno nećete osvojiti, tako da treba više da se potrudite. Ili možete da se photoshopirate na cover od igre, ili šta god, znači jednostavno budite kreativni. I stručni žiri iz PlayStationa i ja ćemo jednostavno da vidimo koja fotka se najviše izdvojila, znači ko je bio najkreativniji, ko se najviše pomučio i on će dobiti ovu konzolu. I za jednu i za drugu nagradu možete se prijaviti do 9. januara i onda mi 10. januara biramo pobednike, a pobednici će zatim biti kontaktirani da dođu na jedan event u Beogradu gde ću ja lično uručiti ove nagrade. Tako da eto, potrudite se, budite kreativni, nemojte da budete lenji, pošto šta radimo sa lenjošću? Tako da nemojte budete lenji, nego se potrudite da napravite nešto lepo i kreativno. Tako da eto, znači ovo je jedan lep giveaway za novogodišnje i božićne praznike. Ako vam nešto nije jasno, imat ćete dole link od PlayStation Srbija Facebook stranice i tamo možete pitati sve što vam nije jasno. Tako da, srećno i potrudite se. Ćao! Zašto sam rekao ćao kada uglavnom kažem to je to? To je to!